ono što mogu da kažem da me inspirisalo za ovakvu vrstu predavanja koje često možete da čujete, dakle predavanja na ovu temu, inspirisalo me negde možda jednostranost predavanja kakva čujemo na ovu temu i dakle jedan stav koji često po mom mišljenju, naravno, po mom mišljenju, ograđujem se, često ne nudi nikakva rešenja za jednu gotovo istorijsku tragediju koja je zadesila naš narod. Hoću da kažem još jednu stvar, da stradanje je tipično za sve narode, jer svi smo mi potomci grešnog Adama, a ja na neki način, jel, prosto ovaj deo, kada je u pitanju srpski narod, možda najbolje poznajem, najviše se bavim tim i najviše sam razmišljao o tome i prosto je prirodno da se opredelim da pričam o tome, jel? Mi smo i danas svedoci, ako ćemo da analiziramo, a to ću samo u nekoliko rečenica, aktuelnu političku situaciju, mi smo i danas svedoci jedne vrste stradanja i jedne vrste pritisaka, gde u svakom slučaju bilo ko da je na vlasti dolazi u situaciju kao aktuelna vlast, jel? Da posle ovih pritisaka, koje vi sigurno znate, koji su u pitanju što se tiče Kosova, predavanja Telekoma, Trepča i sve imovine na Kosovu, dolazi u situaciju jednu vrlo karakterističnu. A kažem, ne samo ova vlast, nego mnoge vlasti i pre ove su bile u takvoj situaciji. Dakle, ili da ne popusti pritiscima i da se zakači sa čitavom međunarodnom zajednicom praktično, ili tim delom koji sebe naziva međunarodnom zajednicom, to je pre svega zapadni svet, ili s druge strane, dakle, da popusti pritiscima i da se zavadi sa svojim narodom, jel? I onda imate jednu takvu situaciju gde praktično izlaza na prvi pogled nema, a izlaz mu dođe u nekoj vrsti trpljenja koje često ima neizvestan i rizičan ishod, a nešto se mora uraditi. Tako je bilo u čitavoj istoriji srpskog naroda, podsjetit ću samo, recimo, uzmemo 1915. godinu, kada Nikola Pašić i čitava srpska elita odlučuje posle velikog prodora Nemaca, Austrijanaca i Bugara, da li da prelazi Albaniju ili ne. Mi danas imamo oprečna razmišljanja o tome šta je trebalo raditi u tom trenutku. Oni su se odlučili za jedno, za ogromno stradanje, kako je nečuveno u svetskoj istoriji, ali s druge strane imamo danas kritike od ozbiljnih istoričara, kao što je recimo Dragoljub Živojinović, nedavno preminuli, koji je ozbiljno kritikovao tu odluku srpske elite kao nepotrebnu i kao onu koja je na neki način unazadila srpski narod. Ja neću te teme otvarati, ja ću u drugom delu tribine pokušati da objasnim smisao stradanja srpskog naroda, jer ako ne uspemo da nađemo smisao, ako samo počnemo nabrajati gde smo stradali, kako smo stradali, to čak po meni ne da nije samo korisno, nego može da ima kontraefekat. Dakle, da izazove animozitet tamo gde on ne treba da postoji. Dakle, da izazove animozitet, a to smo svedoci u jednom, istina, manjem delu našeg naroda, prema drugim narodima, možda čak i opravdan animozitet, ali bez obzira, ja mislim da on ne treba da postoji. Mislim da je ključna reč, uopšte za ovo predavanje, ključna reč je stradanje. To je nešto najmučnije što je čoveka zadesilo, otkad valjda postoji, i to je nešto najzagonetnije čime se čovek muči. Jer prosto i čovek, i narodi, i zajednice, bilo koje, kada uđu
u taj problem, one prosto moraju to da pokušaju da osmisle, moraju da traže izlaze, moraju da traže, dakle, izbavljenje iz svega toga. Ako se to ne osmisli, onda to postaje kobno. Postaje kobno za čoveka zato što ga potpuno rastrojava, potpuno ga baca u depresiju, potpuno ga stavlja u jedan inferioran položaj, pogotovo, a to je vrlo često, dakle, vrlo često čovjek protiv toga ne može ništa, bar u određenom trenutku. Dakle, često je stradanje nešto protiv čega je čovjek nemoćan, dakle, kad ga zadesi. To možete videti u privatnim životima, a pogotovo se može videti kroz istoriju, kroz istoriju nekih naroda, opet kažem, pogotovo srpskog naroda. Dakle, stradanje, ako nema onu svoju drugu stranu, ako nema svoje, ajde da kažemo, naličije, ako ono nije izvor nečega novog, ako ono ne vodi ka tome, onda je ono potpuno besmisleno. A mi svi smo poraženi. Mi svi samo možemo biti poraženi njegovom silom i njegovom neminovnošću. Da to nije tako, svedoče, dakle, ne samo hrišćanstvo kao, ajde da kažem, najnapredniji oblik u duhovnom smislu civilizacijski, svedoče i druge civilizacije i mudraci iz drugih civilizacija. Ja ću citirati kineskog mudraca Lao Tse-a, koji kaže ovako, jedna vrlo zanimljiva misao, kaže, novi počeci su često prerušeni u bolne završetke. Dakle, mislim da ovde Lao Tse je dao jedan jako dobar odgovor. Dakle, novi počeci su prerušeni u bolne završetke, a bolni završetci su kulminacija neke vrste stradanja. Često su, dakle, upravo novi počeci, rađanje nečega novog je u nekoj vrsti muke, u nekoj vrsti gotovo tragičnog stradanja. Često čovjek to ne može nekada da izdrži i izgubi nadu. Upravo zbog toga nada i vera su nešto jako bitno. Odnosno, najbitnije je da se u nekim trenucima izdrži. Kako kažem za čoveka, tako i za čitave narode. Jer pazite, ako stradanje ne donosi nešto novo, iako mu nije cilj nešto novo, neki novi kvalitet, ako ta žrtva koju čovek podnosi neće proizvesti nešto novo, onda je ono stvarno besmisleno. Toliko besmisleno da su se mnogi umovi mučili oko toga. Evo, ja ću spomenuti samo jednog, recimo, Dostojevski kroz svog junaka u Braći Karamazovima, Ivana Karamazova, kaže prosto ovako, Ivan Karamazov kaže, ja prihvatam Boga i njegovu premudrost, ali ne prihvatam svet koji je stvorio. Zašto ga ne prihvata? Upravo zbog stradanja. I to on navodi čak, onako Dostojevski, kako ga je Bog dao talentovanog, navodi stradanje dece i onda se pita ovako, da li bi neko pristao da zdanje ljudske sreće izgradi na suzi jednog deteta? I on odrično tvrdi ne. I upravo time razvija svoju praktično đavodice i odbranu đavola, gde on kaže, znam ja da će jednog trenutka, kada dođe onaj poslednji čas, da će se sve otkriti putevi Božji, da će svi kazati da su oni pravedni, ali kaže, upravo zbog suzice tog deteta, ja odbijam kartu za carstvo Božje, meni ono ne treba. Meni ono ne treba upravo zbog suze tog jednog deteta, jer zdanje ljudske sreće ne može da bude izgrađeno, dakle, ne može da bude izgrađeno na bilo čijem stradanju. Dakle, šta hoću da kažem? Stradanje je kamen spoticanja. Ono je kamen spoticanja velikih umova i ono je konstantna muka velikih umova, kako ga osmisliti, kako mu pronaći uzroke, a samim tim kako pokušati da se
a na neki način čovek izbavi od njega. Ili, ako ništa drugo, a često je to slučaj, kako ga istrpeti. Jer nekad zaista, i to u mnogim slučajevima, nije dovoljno i nije moguće se izbaviti, ali je potrebno trpeti. Upravo zbog toga i postoji izreka koju svetitelji kažu, trpljenje je dom duše. Jer tek trpljenjem ima i stara narodna izreka, strpljen spašen. Mislim, mi smo zaboravili neke stare narodne izreke koje otkrivaju mnoge tajne oko koje se mi paštimo i mučimo u ovoj modernoj civilizaciji. Dakle, šta je stradanje? Kako dolazi do stradanja? Kao što sam rekao, u drugom delu predavanja ću govoriti o stradanju srpskog naroda. Ali meni je ovde ključno da objasnim, dakle, kako dolazi do stradanja, zašto? Zašto ljudi stradaju, zašto se muče, zašto se pate? Mislim, mi smo svi svedoci da se svi patimo na neki način, neko više, neko manje. Čak i onaj koji se ne pati, koji uživa, on će tek da se pati. I to, verujte, što više uživa, više će da se pati kasnije. Dakle, kako dolazi do toga, zbog čega je to na neki način neminovnost ovog sveta i zbog čega postoji i prosto potreba za tim. Mi imamo sada situaciju gde pogotovo omladina, ali i stariji ljudi imaju jedan kontakt sa svetom, odnosno odnos sa svetom, ja bih ga nazvao jedan instant kontakt. Dakle, daj mi sad sve i odma. Jedno poistovećivanje sa svetom, sa užicima koje on može da pruži. Daj mi ovo, daj mi ono, da ne spominjam one najgore stvari, recimo, kao što je droga i tako dalje, ali daj mi samo ono što može u trenutku da me zadovolji i to je ono što meni treba. Sve ostalo, što je malo dalje, što ne vidim, što treba da čekam, zašto treba malo da pretrpim, to mi ne treba, to je na neki način i bez veze i besmisleno i to je možda i babska priča starih naših, i to prosto neću ni da razmatram. Dakle, jedan instant kontakt sa svetom, jedno poistovećivanje, vidite, poistovećivanje sa okolnim stvarima. Daj mi ovo, jer onda ću imati satisfakciju za nešto što iznutra nema. Daj mi jedan položaj u društvu, daj mi status u društvu, daj mi kola, daj mi lepu devojku ili lepog momka. I grozničava potraga za takvim nekakvim stvarima, jel? Kao da govori, ja je tako vidim, kao da govori da je potrebna satisfakcija za nešto što unutra fali. Jer čovek koji je siguran u sebe, on nema uopšte potrebu da grozničavo trči po svetu i prosto traži nekakve satisfakcije, čime će na neki način svoj poljuljani identitet da nekako popravi i da ga nekako utemelji i utvrdi. Dakle, čovek koji ima unutrašnji mir, on deluje, njemu deluju stvari spoljašnje, kao gotovo periferne. Pogledajte ovako, vi, kada god ste, možete da se proanalizirate, kada god ste mirni, zadovoljni, ne zadovoljni nekim spektaklima, nego da li u porodici, da li emotivno, da li u društvu, vama sve te spoljašnje stvari gube na značaju. Naravno, nisu one beznačajne, ali one postaju kao da se stavljaju na svoje mesto, postaju u neku ruku periferne. Onog trenutka kad postajete nezadovoljni iznutra, onda osjećate grozničavu potrebu da se dokazujete. Na bilo koje načine. Na bilo koje načine osjećate potrebu da se dokažete kroz spoljašnje stvari. Time svoj identitet, odnosno svoju ličnost, pokušavate da izgradite i da predstavite kao autentično. Upravo to je suština cele priče. Mislim da strasti, odnosno ubeđen sam, nastaju onog trenutka kada čovek izlazi iz sebe
i počne da se poistovećuje sa okolinom, sa bilo čim. Jer pazite, nevolja je, čovek je takvo biće, on čemu se posveti, on vremenom postaje takav. On vremenom se sjedinjuje sa tom stvari kojom se posvetio i postaje takav. Nevolja je, pazite, kod poistovećivanja sa spoljašnjim stvarima, što one često u startu očaravaju, one često u startu izgledaju jako lepo, one često u startu pružaju užitak, ali one troše onu energiju koja je namenjena za nešto sasvim drugo, o tome ću već u narednim minutima progovoriti, dakle, one troše tu energiju i kada istroše tu energiju, onda dolazi do zasićenja. Vi sad razumete o čemu pričam. Čovjek se zasiti neke stvari, pogotovo, valjda što je ostrašćeniji prema nekoj spoljašnjoj stvari, on se više zasiti nje. Kada prođe ta ostrašćenost, odnosno, on je prosto potrošio onaj duhovni kapital koji ima iznutra i onda je praktično došlo do zasićenja i do, na neki način, jedne averzije, do jedne muke. Pazite, onda dolazi do stradanja. Onda dolazi do stradanja jer ono što je trebao da ima, on više nema, a ta stvar mu to ne može pružiti, bilo koja da je. Da li je auto, da li je žena, da li je muškarac, da li je opijum, da li je ovo, da li je ono. Da li je kuća, da li je, ne znam te, nija status, da li je bilo šta. Mu to ne može pružiti. Dakle, to je, na neki način ulazimo polako u jednu tajnu kako dolazi do toga da čovek ulazi u jednu situaciju prosto koju ne može da razreši, a koja postaje njemu sve mučnija. I vidite, kad se kolo nekako zaigra, onda čovek sve više traži satisfakciju u tim stvarima spolja. Jer on je već i navikao na njih, znate. On je već postao ovisan, zavisnik od njih. Ali što više traži satisfakciju, one ga sve manje zadovoljavaju. Da bi na kraju došao kao onaj bludni sin iz evanđelske priče, da prosto nema ništa. Da nema ništa i da čak mu gazda, onaj koji ga je tamo zadržao, ono što svinjama daje, ne daje više njemu. Svinje su simbol demona. Dakle, čovjek dođe u takvu situaciju, jednu užasnu situaciju gde je praktično povratak jako težak, nekada često i nemoguć. Znate, nas civilizacija često govori, kaže, probaj sve, pa ćeš lakše odlučiti. A to je jedenje sa drveta poznanja. Znate, jedenje sa drveta poznanja dobra i zla, a to je dobro i zlo, ali pazite, pomešano dobro i zlo je uvek zlo. I to možete se uveriti na svakom koraku, da pomešano dobro i zlo uvek na kraju da zlo. Pomešajte dobro i zlo, pomešajte u ovu vodu jednu kapljicu otrova, dakle imate bistru vodu, dobru, najbolju, imate jednu kapljicu otrova, sva voda je zatrovana. Dakle, dobro i zlo, to je zlo. I tu nema dvojbe. Ko misli drugčije, taj svakako greši i svakako ne poznaje elementarne tajne i logike života. Kako je generalno došlo do toga da se čovek ovako ponaša kako se ponaša? Mi sad, na neki način, teško i da se možemo drugčije ponašati nego što se ponašamo, jel? Jer nekakve, a i o tome ću malo kasnije, nekakve strasti, odnosno, pazite, strast, reč, stradanje potiče od reči strast. Znači, posledica strasti je stradanje. Neke strasti mi moramo konzumirati, ali u okviru nekih modela, da bi prevazilazili i ispunjavali se, dakle, jednom uzvišenijom energijom, da bi preobražavali tu energiju. Ali kako je, dakle, došlo prosto do tog pada prvog? Ja sam rekao, mi smo svi potomci grešnog Adama, a grešni Adam je nama praktično paradigma, model kako se palo, kako je došlo do prvog pada.
Vidite, istorija kao nauka i sve nauke, uopšte taj period pre pada, odnosno taj rajski period, i ne uzima u razmatranje. Ona ga prosto na neki način ignoriše i ostavlja čoveku da veruje u njega ili ne veruje. Zanimljivo, u srednjem veku su, srednji vek je bio period anastasije, odnosno pripadništva Bogu. Vi recimo u srednjem veku da ste nekom Srbinu rekli u vreme despota Stefana Lazarevića, recimo da ste mu rekli da nema Boga, on bi vas gledao u čudu. Njemu bi to bilo, mislio bi da niste normalni. Dakle, to je bio period anastasije, a sad je period apostasije, otpadništva, i prosto u srednjem veku su sve hronike istorijske, pazite, polazile od Adama i Eve. Dakle, tako se pisala istorija. Od Adama i Eve kreće istorija i niko taj period nije, iako on nije imao klasičnih istorijskih dokaza, ali ga niko nije, nije mu padalo na pamet da ga, prosto ignoriše. Ja sad neću pričati prvu knjigu Postanja, ja ću samo da kažem, vi verovatno znate, inače usput da kažem kako postoje evolucionisti koji smatraju da je čovek nastao jednom dugom evolucijom, postoje i škola kreacionista koja smatra da je šestodnev originalan i da je upravo takvo stvaranje bilo. To sad i nije toliko bitno, i ko je u pravu i ko nije, i mislim da to uopšte i za Bibliju i za ovu našu temu, za našu temu nije bitno, nego ja ću samo prosto da kažem, Bog je stvarao svet i tačno po jednom određenom redosledu su stvorene i nebo i zemlja, i biljke, i životinje, i tako dalje, i na kraju kao kruna stvaralaštva je stvoren čovek, jel? Stvoren je Adam. I tu treba zapaziti jednu stvar, da je Bog stvorio Adama iz praha zemaljskog i udahnuo mu duh životni. Znači, to je ono što Adama razlikuje od, odnosno čoveka, što razlikuje od svega ostalog stvorenog. Dakle, Bog stvara iz ničega sve, ali kada stvara Adama, on daje od sebe. On daje od sebe i to je ono, čovjek je slika, dakle, i prilika Božija. Prilika Božija zato što je dobio šansu da se usavršava, odnosno, dobio je šansu da u zajednici sa Bogom, u ljubavi pre svega, ali Bog ima atribute, ali je ljubav njegovo ime. Dakle, u ljubavi sa Bogom da se usavršava i on nije stvoren kao savršen. On jeste bio bezgrešan, ali on je stvoren da se usavršava vremenom i da u jednom praktično istorijskom hodu možda, čak i da nije bilo pada, bilo bi i tekako događanje, dakle da u tom jednom istorijskom hodu on sve više uzrasta u ljubavi i u zajednici sa Bogom i sa prirodom, da je, pazite, priroda je nešto periferno. Adam je apsolutni gospodar prirode i apsolutni gospodar na zemlji. Svega što je na zemlji. Ali to je njemu periferno. Ja sam malo pre pričao namerno o doživljaju čoveka koji je smiren, doživljaju unutrašnjeg i doživljaju spoljašnjeg. Zašto se vraćam na Adama? Zato što je kod njega najupečatljivije ovo što sam pričao. Jer, pazite, on je stvoren i kada je stvorena prosto žena, jer se ne nađe drug za Adama, dakle, kada je stvorena žena, vi imate jednu takvu simbiozu gde kroz ljubav Božiju, kroz jedan kontakt i zajednicu, kako mi možemo samo da zamislimo, da pretpostavljamo kakva je, dakle, Adam sagledava svu ostalu prirodu. Znači, ta priroda njega ne vezuje, on se ne veže za nju. A kamoli da ona njemu služi da bi on na neki način dokazivao svoju autentičnost? Ne. On je potpuno u harmoniji. On je potpuno u zajednici sa Bogom, a s druge strane njemu je priroda potpuno počinjena, ali u najpozitivnijem smislu, kao što on počinjen Bogu. Ne na silu. Znači, nikako na silu. Znači, dobrovoljno. Sve na dobrovoljnoj bazi. A i sami znate, ako postoji
tračak ljubavi da je to nešto drugo od zakona i od komandovanja. Ali zakon, pazite, zakon se daje kad se izgubi ljubav. Kad se izgubi jedan kontakt prirodan, jer u ljubavi vi slušate jedno drugo, iz poštovanja, iz ljubavi, ne znam ja sad kako da kažem, prosto ljudi jedni drugima čine, žrtvuju se. Onog trenutka kada toga nestane, onda je potreban zakon da to reguliše. Jer ljudi neće drugčije. A zakon zna i da kažnjava. Odnosno, svrha zakona jeste da kažnjava. Ako nešto ne uradite, kako je to društvo ili sistem ustrojio. I upravo tako je živeo Adam do onog kobnog trenutka, dakle, kada je, pokušat ću i da malo skratim priču, dakle, kada je došlo do iskušenja. A iskušenje se sastojalo u tome da je kušač kroz zmiju, kušač, zmija je tu samo medium, jel? Kušač ili sam Sotona, kako god hoćete. Dakle, ponudio je Evi jednu vrlo nepristojnu ponudu, odnosno, na neki način slagao je na sebi samo svojstven način. Ponuda se sastojala u tome da su i Adam i Eva mogli da jedu sa svih drva, pogotovo drveta života, ali samo nisu mogli da jedu sa drveta poznanja za koje smo rekli šta je. E sada, zašto je uopšte postojalo to drvo poznanja? Pazite, ljubav ne postoji bez slobode, prosto je nemoguće, neodvojiva je. Sloboda i ljubav, to je jedno. Ako ne postoji alternativa drvetu života, onda tu nema ljubavi. Prosto drvo poznanja je po prirodi stvari moralo da stoji tu. I morao je uvek i Adam i Eva i mi svi danas da imamo izbor. Da li ćemo to ili ćemo ovo? Jer ako nemamo ovo, ovo ostaje jedino. Nema alternative, nema izbora. A ljubav podrazumeva izbor. Ljubav podrazumeva slobodnu volju. A slobodna volja podrazumeva izbor. Dakle, Evi je prosto rečeno da, drugim rečima ja ću malo parafrazirati, pošto je pitana šta može, šta ne može, ona odgovorila da je Bog zabranio da jede sa drveta poznanja. E onda je kušač rekao ovako, ne, Bog zna da ćete vi postati u tom trenutku bogovi. I zato vam je to zabranio. Znači, on njoj ubacuje misao da ona u stvari pomisli da on surenjiv, da on ne trpi takmaca, da on u stvari njima to ne da da ne bi postali kao on. Odnosno, Bog im ne da to da ne bi postali kao on, da mrzi konkurenciju. Vidite kako joj ubacuje misao. Vrlo vešto, lukavo. E sad, što on joj to ubacuje, nego nevolja je najveća u tome što je Eva poverovala. Eva je poverovala i vidite, u tom trenutku se odigrao pad. Često ćete čuti, i to pokušavam stalno da objasnim, kao hrišćanska vera kaže, eto, Bog je pustio Adama i Evu, onda su oni pojeli sa zabranjenog voća, onda on kaznio čitav ljudski rod, ne znam ti nijakakvim stradanjima i tako dalje. Pazite, nije to šala. Ona je poverovala ocu laži, onome koji je suštinska laž, da govori istinu. A poverovala je da Bog koji je stvorio, za koga ona znala, s kojim je živjela u zajednici, u harmoniji, u ljubavi, poverovala da on laže. Pazite, u trenutku je Bog izašao. I kaže, kasnije oni postaše, videše da su nagi. Pazite, videše oni telesno da su nagi, ali su oni pre svega iznutra bili nagi. Jer upravo ta, što sam pričao na nekim manjim primjerima, ta jedna autentičnost koja daje ličnost čovekovu, koja u stvari njega jedino afirmiše, Adam i Eva su je imali u totalu, mi je imamo u nekim fragmentima. Pa kada imamo taj fragment, bolje se osjećamo, drugčije gledamo okolne stvari. Ali Adam i Eva su je u totalu imali. I onog trenutka, pazite, kada Eva poverovala, ona je ostala prazna, potpuno ispražnjena. I sad vidite šta se dalje dešava. Ona gleda u voće. A kaže, voće je jako lepo, jarkih boja.
Pazite, to ispražnjena Eva gleda. Ona se odjednom počinje jako vezati za to voće, kao što se danas vežemo za razne spektakle. Što veći spektakl, mi smo više povezani. A nas to više privlači. Nas privlače i neke druge stvari, malo pre sam nabrajao koje, ali upravo ta ispražnjenost nas veže za to, što je osnova kasnijeg stradanja. E sad pogledajte kod je potpuna praznina. Voće koje ona, pazite, i do tada gledala i nije primetila da je jarkih boja, da je jako lepo za gledanje, da je, ništa to nije primetila. Odnosno, ona ga je videla na sasvim drugi način. Sad, odjednom je to voće njoj odjednom jako, jako zanimljivo i jako lepo i jako, ne znam ti ni ja šta. I ona uzima od tog voća. Kaže vam, nije to ključni trenutak. Ključni trenutak je u veri. Ovo je samo posledica toga. Daje Adamu, koji isto uzima, i sad dolazi ono što je možda najzanimljivije, pazite. Adam koji je prvi stvoren, koji živi u harmoniji, kao što sam rekao, da se ne ponavljam. Sve stvari gleda kroz božansku blagodat i sve upravo zbog toga određuje, jer kaže, Adamu su dovođene životinje, on je tačno znao kako koje ime da da. Jer sve gleda kroz to, kroz božansku blagodat, kroz tu njegovu autentičnost. Jer pazite, ta božanska blagodat, to je i on, to je deo njega. To je deo njega i upravo zbog toga on prirodu vidi potpuno jasno, ali ima snagu i moć da gospodari njom, bez sile. I sad pogledajte, Adam koji je tako gledao sve, uzimao tog voća, ali pošto ga Bog pita, ideći po rajskom vrtu, pita ga što si se sakrio. Pazite, ovo je još jedna zanimljiva stvar. Kad god čovek učini greh, sakriva se. Krije se, beži. To možete videti u običnom životu. Čovek kad nešto zgreši, ili se ućuti, ili, znate, malo dete se sakrije kad nešto uradi. Mislim, ono, prosto se uplaši. To je prosto tako. I kažemo ovako, što si se sakrio? Ovaj kaže, pa, zato što sam go. Pa kaže, otkud znaš da si go, da nisi jeo sa drveta sa kojeg sam ti zabranio da jedeš. Adamu odgovara ovako, pazite, ovaj Adam o kojeg sam pričao malo pre, kaže sledeće. Kaže, nisam ja. A i to možete da vidite. Ja sam predavao u ovaj gimnaziji dugo i kad god opomenete dete koje je pričalo, baš uvek kaže nisam ja. Uvek, to je prosto neverovatno. Kaže, nisam ja. To je, kaže, žena koju si udružio sa mnom, pazite. Ovo je sad jako zanimljivo. To je, kaže, žena koju si udružio sa mnom. Vidite šta on kaže. On praktično kaže sledeće. To je žena koju si udružio sa mnom, a nije to više ona žena koja je njemu bila potrebna. Nije to više ona žena koja je zato tu, jer se ne nađe drug za Adama. Nije to ona žena koja živi u zajednici s njim i s kojom on živi u zajednici s Bogom. Ti si nju udružio sa mnom, u stvari si mi je nametnuo, u stvari si ti nju namestio kao da mu kaže da bi me uništio. Pogledajte sad to razmišljanje. Pogledajte sad ta autentičnost kada se izgubila, o kojoj sam pričao. Pogledajte taj pad. Verujte, prevrnite celu istoriju. Ja sam je prevrnuo, istoričar sam po struci. Veći pad ne može se naći nigde. Stravičnije pomračenje uma u tako kratkom periodu se prosto ne može naći nigde. Adam je tu praktično potpuno jedan drugi čovek. On se i fizički promenio. On je u stvari došao do situacije kada ulazi u jednu zonu stradanja. I to je vrlo brzo video. Stradanje, znate, poništava čovek. To je Adam najbolje osetio, to mi svi osetimo. Znate, kada stradate, vi ste i poniženi, vi ste i osramoćeni. I to ima milion stvari koje negde vaš identitet poništavaju.
I prirodno je onda da na neki način vi pokušavate da izađete iz tog stanja, ali ako ne možete da izađete, a često se dešava da ne možete da se izađe, onda čovek ulazi u neke faze kad počinje da se pita da li ičemu vredi, da li ima smisla život, da li ima smisla on. Ne postoji ta autentičnost, ono što je najbitnije, onaj duh koji negde govori i svedoči njegovu ličnost. To poništavanje čoveka, pazite, vodi u njegovo nestajanje. Zašto sam ja rekao da je problem stradanja pa praktično nerešiv za čoveka, za samog čoveka? Zato što se on upravo zbog toga nestajanja negde spaja sa problemom smrti. Dakle, čovek, problem smrti, ako kažete nekom da ne može da se reši, svi će kazati ok. Nauke, filozofije, sve su digle ruke od toga odavno. Dakle, ako im spomenete problem smrti, oni će kazati to nije naše polje delovanja, naše je da dignemo ekonomiju, da dovedemo investicije, da ovo, da ono i tako dalje. I tako ćemo mi biti srećni dok ne umremo. To je suština cele priče. Dakle, problem stradanja se uvek izvija i dolazi do problema smrti. Da je Bog rekao Adamu, onog trenutka kad okusiš sa ovog drveta, stradaćeš, ne bi pogrešio. Jer to je u principu to. On mu je rekao, umrećeš, ali upravo smrt jeste ono krajnje, najautentičnije i najtragičnije stradanje koje čovek može da doživi. No, bilo kako bilo, tada počinje stradanje čitavog ljudskog roda i svih potomaka Adamovih. Rešenje je u novom Adamu, ja ću samo ukratko reći, da je, dakle, čak i u tom trenutku Bog obećao spasitelja koji će kroz ženu doći, Adamu i Evi, da su ljudi zaboravili to vremenom, da je Bog zbog toga javljajući se u jednom trenutku čak i jedan narod izabrao da preko njega na neki način sačuva luču svog postojanja, pa kroz 10 Božjih zapovesti, koje su samo, pazite, smernica čoveku, ne zapovesti u smislu da mora to da radi, ne mora. Ali ako hoćeš da budeš sa mnom, Bog kao da mu kaže nemoj raditi ovo, nemoj raditi ono, ako nećeš raditi to sve, i stradaćeš. Dakle, kroz taj narod, sve do, dakle, priprema, sve do dolaska spasitelja, odnosno novog Adama. I upravo ovde, time ću još par rečenica, nadam se da ću uspeti da objasnim, završiti prvi deo tribine i okrenut ću se malo srpskoj istoriji i srpskom stradanju. Dakle, kroz novog spasitelja je stradanje osmišljeno, jer pazite, kroz novog Adama, spasitelj je stradao, ali nam je pokazao upravo na Golgoti, imate tri stradalnička krsta. Imate krst pravednika, najvećeg koji je ikada bio na zemlji, Bogočoveka. Takvi krstovi su još njegovi svetitelja. Znači, to su jako retki krstovi. Mi svi ostali imamo dva krsta koja su nam ostala. Krst pokajanog razbojnika i krst nepokajanog razbojnika. Dakle, to su tri krsta koja čovek može da nosi, to su tri vrste stradanja koja čovek može da nosi. Dakle, stradanje je često nešto što čoveka dovodi u situaciju da spozna svoju nemoć. Ukoliko je u veri i nadi, ono može biti zalog novog rađanja. Kao što se kaže i u Svetom pismu, poredeći rađanje samog Boga u čoveku, sam Hristos kaže to je slično kao žena kad rađa, trpi bol ogroman, ali kad to prođe, ona zaboravi to sve. Prosto dobija se, hajde da kažem, novi kvalitet, dobija se novi život. Jer upravo to jeste smisao stradanja, da se opredeli čovek za takvo stradanje. Dakle, za novi život.
imate ono besciljno stradanje koje je najgore, a to je stradanje nepokajanog razbojnika, to je taj krst, a to stradanje je upravo ono koje najčešće dolazi od konzumiranja nečega što nije autentično čovekovo, nečega spoljašnjeg. Mislim, najdrastičniji su vam primeri, recimo, droga. Ako se neko drogira, on znači konzumira, on prvo ima ogroman užitak, ali on konzumiranjem tim prosto troši sebe, troši onu svoju energiju koja je trebala biti upotrebljena na stvaralaštvo, pre svega, jel? I on ulazi u najcrnji pakao. Čoveka koji se skida sa droge, ne morate uopšte pitati šta je pakao. Njemu je to najjasnije. I druge stvari su takve, ja uzimam ovo kao najdrastičniji primer. Dakle, imate tu vrstu stradanja i imate vrstu stradanja koja kaže ovako, uzmi svoj krst i kreni za mnom, to kaže novi Adam, Hristos. Znači, stradati se mora. Nemoguće je. Znate, iz običnog života, bilo šta, ako hoćete da završite fakultet, vi se morate odricati, ajde sad, to sad neke savremenije reči, pa nisu tako teške stradanje, znate, kad kažete stradanje, onda svi kao da beže od toga, mislim, šta sad ovaj hoće da nam priča o tome, kad možemo lepo da odemo negde da se provedemo, jel? Dakle, bilo šta ako hoćete da uradite u životu, znači, morate se odricati, morate na neki način trpeti neke stvari, morate se osloboditi nekih užitaka da bi se mučili i na neki način to sve rezultiralo određenim stvaralaštvom. To čak i moderna civilizacija kaže, samo što ona materializovana, ona kaže uspeh. Ona kaže uspeh, ne znam, odriči se da bi uspeo da budeš statusno to, da otvoriš takvu firmu, da zaradiš gomile para i tako dalje i tako dalje. S tim da to vodi u krajnjoj liniji u jedno kasnije mnogo veće stradanje, nema jedne eskatološke dimenzije. O tome ću isto još progovoriti. Dakle, stradanju često, konstatovaću, čovek ne može da se suprotstavi, može da ga istrpi i ono često njemu daje jedan putokaz kuda da ide. Jer gledajte, stradanje nije samo cilj neprijatelja čovekovog, kušača. On hoće da čovek bespovratno strada. Stradanje je negde u domostroju Božijeg spasenja. Jer samo stradanjem čovek u jednom trenutku počinje da shvata koliko je ništa. Znate, kaže, blaženi ništi duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Odnosno, oni koji nemaju svog duha, ne u smislu da ga nemaju, nego koji toliko isključe svoj duh i napajaju se samo duhom božanskim. To je suština priče. Znači, gledajte, stradanje je, i ovo su krupne reči što govorim, i u domostroju spasenja čoveka, Božijem domostroju, ali treba verovati, a vera je ta sila, vera i nada, koja kasnije rezultira ljubavlju, gde čovek počinje u zajednici sa Bogom, kao nekada Adam, da biva biće. Jer pazite, čovek bez te zajednice, bez te autentičnosti, bez tog mira, bez te lepote i bez te snage i mudrosti, nije čovek. Znate, čovek ogoljen od svega toga, pazite, mnogo više liči, znate da je kušač rekao, ako pojedete sa tog drveta, ličit ćete na me, bit ćete kao ja, bio bi bliže istini. Ne bi baš pogodio ni onda, ali onda bi bio bliže istini. Dakle, to stradanje, takvo opredeljivanje, to je ono spasonosno. Znači ovako, ako sedim kući, najprostiji primjer, i kažem ovako, treba da odradim neke stvari, ja se u tom trenutku odričem nečega, ajde recimo stradam. Ali ako kažem ne, to ću da uradim za 5 dana ili neću nikako da uradim, neću da štedim u kući, rasprodat ću kuću, ja ću u početku zaista lepše živeti. Na izgled lepše, jel? U stvari, neću lepše živeti, ali ću na neki način neke strasti svoje ispunjavati. Ali će one biti podloga kasnijeg mnogo većeg stradanja i bezizlaznog, što je najbitnije, pazite, bezizlaznog.
stradanje koje opredeljuje u trenutku, dakle, koje opredeljuje u trenutku jedan cilj verovanje, je ono koje je spasonosno. Zato je potrebna vera i zato ovaj svet, pogotovo nošen zapadnom paradigmom, modelom razmišljanja i kreacije sveta, negde ga vodi u ćorsokak, jer nema tu eshatološku dimenziju. A eshatologija je nauka koja govori o kraju istorije, razrešenju istorije i bitisanju čovečanstva posle istorije. Dakle, o jednom rajskom stanju u kojem je bio Adam. To često zovu carstvo Božje, to zovu kako god hoćete. Ja ne volim da nekada da koristim neke termine koji su možda malo istrošeni, ali prosto to je to. Dakle, ko se opredeli ka toj vrsti stradanja i tom putu, taj na neki način će stradati, ali će stradati ipak smisleno. I mora da istraje, što je najbitnije. Zašto ovo sve govorim? Zato što sam ubeđen da se srpski narod, pogotovo od Svetog Save, upravo uputio ka tom modelu stradanja. I upravo taj model stradanja, odnosno taj model, gledajte, nema blagodati, lepote, novog rađanja bez stradanja. Možemo mi da pričamo šta god hoćemo, možemo mi da izmišljamo, pogotovo ovaj globalni poredak, izmišlja da ljudi mogu biti srećni i ovako i onako. To je sve laž. Nove autentičnosti, novog čoveka, novog rađanja, nove lepote i života i ljubavi nema bez stradanja. Jedno ide s drugim, to je Njegoš najbolje rekao. Prosto shvatio je kako to ide. Dakle, to u taj neki put je Sveti Sava uputio Srbe. E sad vidite, kada krenete tim putem, onda kao po nekoj logici dobijate mnogo neprijatelja. Kao čovek koji se odjednom odrekne nekog lošeg društva i krene u nekom pravcu stvaralačkom, pravcu koji će ga afirmisati, on možda u početku ga to staro društvo i neće dirati, mada i u početku će ga, ali aj recimo neće u početku. Ali ako se počinju videti nekakvi rezultati, on će dobijati neprijatelja sve više. To možete iz ličnog iskustva da vidite. Srbi su upravo krenuli u tom pravcu u vreme Svetog Save, koji je dvoumio se. Pazite, on je 20 godina bio na Svetoj Gori. On nije bio priučen. On je 20 godina živio potpuni jedan pravoslavni podvig. Sozercavao istinu i vraćao tu adamsku autentičnost. I kao takav, potpuno identitetski izgrađen, potpuno jasan je mogao da postavi stvari. I on ih je postavio. Video ih je jako daleko. Video ih je jako daleko i video je šta sve može da čeka Srbe na tom putu, ali je znao da je to jedini pravi put. Gledajte, ima još jedna stvar. Kada krenete tim putem, kada krenete putem, ajde tako da kažem, najčistijim, najsvetijim, onda svaka mrlja ostavlja dubok trag. Znate, ako vi u neku posudu koja je potpuno čista, malo stavite prljavštine, odmah se vidi. Ali ako u posudu koja je potpuno prljava stavite, dodate malo prljavštine, to se i ne vidi. To je prosto isto. Znači, taj put je krenuo na taj način i on je trajao negde. Pazite, često istoričari pričaju priču da su Nemanjići se i borili za vlast i tako dalje, što je sve tačno. Međutim, ne pričaju drugi deo priče, da su Nemanjići praktično gotovo svi, sem cara Dušana i kralja Radoslava, praktično svi su uvršteni u svece. To nije slučajno. To nije slučajno. Nemanjići su bili veliki pokajnici. Znate, ako kažemo da je kralj Milutin izgradio 40 crkava, 40 hramova,
Ako kažemo da je svaki ostavio zadužbinu, sad da ih ne nabrajamo, vi tačno vidite jedno opredeljenje tokom 200 godina, čije temelje je stavio Sveti Sava. Znači, hod ka Hristu, odnosno, finalna verzija je eshatološka i sa te finalne verzije, autentične obnove novog čoveka, novog Adama, znači sa te finalne verzije posmatram i sve ovo vremene događaje. Pazite, to na zapadu nije postojalo. I dan danas na zapadu, a to je izgrađeno tokom prethodnih vekova, kada su stvarane države, kaže ovako, narod koji ostvari državu postaje nacija, to je neki viši stepen, ali nacija koja u sistemu evropskih i svetskih država, jel, igra određenu ulogu. To je smisao zapadnog razvitka naroda u nacije i države i stvaranja ovog čitavog sistema globalnog. Kod Svetosavlja, i mi smo sad upali u taj sistem i pitanje da li ćemo se izvući i kako ćemo, uglavnom, kod Svetosavlja je to drugčije. Kod Svetosavlja postoji model, termin i ideja naroda Božijeg, dakle, novog duhovnog Izraelja. Stari Izrael je jevrejski narod, to je telesno izabranje. Novi Izrael je crkva Hristova, to je duhovno izabranje. Cilj Svetog Save je da sve Srbe prizove tu i okolne narode, ali pre svega Srbe, kao što domaćin čovek prvo svoju porodicu hoće da spase od nečega, pa onda ako uspe, onda spasava i neke druge porodice. Dakle, to je cilj Svetog Save. Pazite, sve ostalo, on zaista učestvuje kao diplomata sa svojim bratom u stvaranju države, ali država je nešto sporedno. Na zapadu je država glavno, država je iznad svega. Carstvo zemaljsko je iznad svega, imperija je iznad svega. Mi sada imamo imperiju, nema još imperatora, ali znate da imamo imperiju, jel? Dakle, ovde nije cilj to, ovde je cilj narod i spasenje naroda u istoriji, u vremenu. Ne negira se vreme, ne negiraju se odnosi u svetu, ništa se ne negira, ali cilj je eskatološki, cilj je vanvremenski, cilj je vraćanja autentičnog Adama kroz novog Adama, odnosno Hrista. Dakle, to je razlika. Država treba da postoji kao otprilike što nekom domaćinu čoveku jeste cilj da ima kuću, ali nije mu kuća bitnija od porodice njegove. Kuća se može i napraviti nova. To je odnos otprilike država-narod. U Svetosavlju je narod nešto najbitnije. I pazite, onog trenutka kada postaje država najbitnija, sad dolazimo do teme zašto Srbi stradaju. Kad država postaje najbitnija, to je posle Milutina, pogotovo u vreme cara Dušana, kada država postaje najbitnija, kada postoje planovi o preuzimanju Vizantijskog carstva, kada postoje planovi kod srpske gospode, velikaša, da je država ono što je bitnije od Svetosavlja, vi imate, dakle, jedan istup. I to se vidi kod cara Dušana. Naravno, pazite, on se može pravdati, može se razumeti kao jedan potez koji je uslovljen turskom opasnošću i tako dalje. Ali, ono što je glavno, vi imate u tom trenutku gubljenje tog autentičnog, gde rezultira to sve, pazite, i pri kraju Dušanove vladavine je bilo pobuna među velikašima, s tim da zbog snažne Dušanove ličnosti niko tu nije smeo nešto radikalnije da uradi. Ali čim je Dušan umro, vi imate potpuni raspad sistema. Dakle, imate potpuni raspad sistema. Potpuni raspad sistema koji je mogao, dakle, samo jednim ogromnim šokom, jednim zemljotresom, na neki način da ujedini taj narod i da ga veže oko nekog mita, oko nekog kulta da bi preživeo kasnije što će se desiti. To je upravo Kosovski boj. Kosovski boj je taj moment kada su Srbi, pogotovo Srbi iz naroda, ali i elite, shvativši kuda to sve vodi, bar u tom trenutku se vratili tome autentičnom svetosavskom i u trenutku životima
zasvedočili to. I upravo je to osvetlalo tokom 400 godina, dakle, govora između sina i oca, jel, kad kaže sin ocu, kad će ovi Turci otići, ovo parafraziram. Pa kaže, otiće jednog dana. Pa mislim, nisu otišli iz 200-300 godina, mislim, ne vidim da će uopšte da odu. Jel? Ali kaže, meni je svedočanstvo, otac kaže sinu, dakle, Miloševo junaštvo i Lazareva pravda, da će jednog dana otići. I sada pogledajte, istovremeno imate stradanja tokom 400 godina, potpuno poništavanja. Pazite, kad su Srbi digli ustanak 1804. godine, verujte da neki narodi nisu znali da postoje Srbi. Znate, 400-500 godina ste u okviru jedne imperije ozbiljne, imate dobar deo naroda koji je prešao u islam, ne optužujem, nego prosto takva je bila i situacija, razni su motivi što su ljudi odlazili, često su bili primorani i tako dalje. I vi imate jedan narod koji ima jedan autentičan stav, koji ima neverovatnu volju i koji ima jednog vođu koji ga pokreće da praktično između velikih svetskih sila, Austrije tada, Britanije, Francuske, Rusije i tako dalje, da se ponaša kao ne neki Skorojević, nego kao neki narod koji ima nešto iza sebe. Znate, vi imate situaciju kada vam se čovek pojavi i po stavu njegovom često ćete videti da li on ima nešto iza sebe ili nema. Da li je on Skorojević, da li on nema baš ništa iza sebe ili ima neku logistiku. Jel? A vi ovde vidite neku logistiku. Kakva je to logistika? To je upravo, dakle, to pročišćenje koje se dešavalo tokom 400 godina, tokom stradanja, koje nije završilo bez vere. Da je bilo bez vere, Srba ne bi bilo. Ne bi bilo. Svi bi prešli u islam ili bilo gde. Prosto ne bi bilo. Dakle, imate posle 400 godina neko ko autentično osjeća i kroz narodne pesme i priče s kolena na koleno i crkve i negovanje tog duha u tom stradanju obnavlja taj duh. Pazite, obnavlja taj autentični duh koji je poljuljan elitom srpskom još 400 godina ranije. Dakle, jedan strašan oganj u kojem se kalio prosto srpski narod, ali nije poklekao. Cilj jednoga je bio da poklekne, kušača, cilj drugoga je bio da se pročisti. Dakle, opet jedna bitna stvar, stradanje. Može biti kobno, ali može biti isceljujuće, može biti ono što daje novi život. I ono je upravo dalo novi život. Dalo je novi život kroz srpske ustanke i obnavljanje srpske države. Ona se obnavljala tokom 19. veka na ove načine ili na one, na našu nesreću, prosto bili smo zaista u svakom smislu iza te zapadne Evrope, gde smo na neki način opet fascinirani njom, na neki način počeli i tada već da podležemo. Tako da je ispalo da kroz veće nevolje koje smo imali u okviru turskog ropstva smo se više čistili i doživjeli veću katarzu nego kasnije kada smo dobili slobodu. Da ne govorim 20. vek, dakle, stvaranje Jugoslavije, da je tu krenula potpuna propast, moralna pre svega, moralna propast koja se kasnije odražavala, dakle, i u državnom smislu. Još nekoliko rečenica ću reći, možda još 50 minuta, pa ću onda dati prosto vama da, ako imate nešto da zapazite, da pitate. Inspiracija mi je bila za ovu temu, mi smo imali 20. vek, pogotovo jako tragičan. I o tome se mnogo priča. Nabraja se zločini koji su učinjeni, faktografski manje više sve je to tačno. Zna se da smo stradali 914. Zna se da smo stradali 915. Zna se da su
Austrijanci i Bugari 1915. do 1918. okupirali Srbiju. Da ne govorimo o Drugom svetskom ratu, zna se šta se dešavalo, mnogo se priča o tome, mnogo se priča o Stepincu, recimo Anti Paveliću, o ustaškim zločinima i tako dalje. Ono kao što sam rekao na početku, mi to sve znamo. Ja mislim da to narod dovoljno dobro zna. Nije uzgred, nisam protiv da se to spominje. Nisam protiv da se to spominje, ali smatram da ono mora da bude na neki način osmišljeno. Delimično je dolazilo do tih stradanja, kao što sam rekao, zbog toga što mi vučemo od Svetog Save taj dobitnički krst, dobitnički krst pokajanog razbojnika, odnosno krst koji nas vraća, opet ponavljam, autentičnom Adamu preko novog Adama. Dakle, vučemo taj krst i delimično zbog toga smo smetnja svima i delimično zbog toga smo navukli mnogo neprijatelja. Međutim, delimično, pre svega, naša elita je pravila greške. Naša elita je pravila greške, što pazite, elita kad se pokvari, to neminovno ide ka narodu. Narod se kasnije kvari. Ali elita je ta koja na neki način vaspitava, edukuje narod. Ako elita počne da čini ovako, i narod će vremenom početi tako da čini. Dakle, delimično su naša stradanja, dakle, bila i zbog toga. Delimično su naša stradanja bila i od naših odstupanja. Vidite, u drugoj polovini 19. veka su se već javljali duhovnici koji su govorili da se suviše okrećemo zapadu. Pazite, ni slučajno nisu govorili ne treba se okretati zapadu, ne treba ići na zapad. Bože sačuvaj, pazite, izolovanost je ona druga krajnost. Ne sme čovjek biti izolovan. Jer izolovanost stvara jedan osjećaj prepotentnosti. Sad sam ja izolovan zato što sam bolji od svih. A to je tek pogubno. Dakle, ne to, ali naći meru. Naravno, ovo je sve bilo jako teško. Ja prosto nikog ne kritikujem, nego samo analiziram i prikazujem situaciju onako kako je ja vidim. Dakle, ta povezanost sa spoljašnjim uticajima je na neki način dovodila do toga da mi, naš hod, naš krst pokajanog razbojnika nekada menjamo sa krstom nepokajanog razbojnika. Srbi nikada nisu pogrešili kada su mislili svojom glavom, svojom svetosavskom, autentičnom, novoadamskom. Nikad nisu pogrešili, ali, nažalost, kaže, zadnjih 100 godina najčešće misle tuđo. To je ona velika nevolja. I mi sada imamo, dakle, opet se vraćam na početak, mi sada imamo situaciju kada, evo konkretno aktuelna vlast dolazi u jednu situaciju da ona strada sama, uz nju čitav narod, kao rezultat jedne dugogodišnje, ajde da kažemo samo politike od 2000. godine, ali i ranije. Jer pazite, ovi ultimatumi sadašnji nisu oni s neba pali. Oni su rezultat jednog procesa koji dugo traje. Evo, uzmete samo primer kako je uopšte došlo do toga da sada odjednom imovina na Kosovu treba da pripadne Kosovu. Pazite, neće to ni Kosovu pripasti, to će svetske korporacije sve pogrebiti, mislim, jer to će ući odmah, ako ode njima, to će odmah ući u proces privatizacije, to će svetske korporacije pogrebiti. Tu Albanci su isto marionete u celoj toj priči. Ali mi se setimo, 2010. godine je prethodna vlast, pazite, ja ne okrivljujem ni prethodnu vlast, ali je ona uradila jednu stvar koja je prouzrokovala ovo. Ona je, dakle, problem Kosova izmestila iz Ujedinjenih nacija, prebacila u Evropsku uniju i odustala od statusnih pitanja. A znalo se šta će biti u Evropskoj uniji. Odmah je došao Eulex i tu je priča bila završena. Ostala je samo stvar tehnike kako dovesti do toga da Kosovo postane nezavisno i samim tim sva imovina da se oduzme državi Srbije.
Znači, vi sad imate samo posledice toga, bilo ko da je na vlasti danas, bio bi u ogromnoj muci. I verujte, ja ne bi bio na mestu tih ljudi koji su na vlasti. Njihov krst je ogroman. Koliko god da ljudi obično vlast gledaju kroz privilegije i ne znam ti nija, ima i toga, sve je to tačno, ali ima vlast i drugu stranu, drugo lice svoje, a pazite, to lice, pogotovo ovde na Balkanu, ko hoće da bude na vlasti, on malte ne stavlja glavu u torbu, a toga smo svedoci. Od 1903. kada je ubijen kralj Aleksandar Obrenović do 2003. kada je Đinđić ubijen. Tako da, prosto, to je to. Ja ću reći još samo nekoliko završnih rečenica. Ako nisam uspeo da objasnim smisao stradanja i stradanje kao nužan uslov za rađanje novog čoveka, novog života, novog blagostanja, onda na neki način nisam donekle uspeo u ovoj tribini. No, bilo, ja sam dao sve od sebe to da objasnim. Na čoveku, običnom, i na srpskom narodu. Smatram da srpski narod, bez obzira čak i ako je ceo narod krene u nekom pravcu ili velika većina, da određene grupice treba da poštuju ovaj deo, dakle svetosavski, i da idu u tom pravcu. Jer mi nismo u situaciji, pazite, da objedinjujemo ceo narod i na nekim konferencijama i skupovima da im to objašnjamo. To su radili političari zadnje 20 godina, pa evo, gde smo došli. Dakle, ono što je najbitnije i za čoveka i za narod, lični primer, jer pazite, postoji jedna ogromna razlika između propagande i misionarenja. Propaganda se zasniva na obaveštenjima, informacijama i privlačenjima i, žargonski rečeno, pecanjima ljudi za neku stvar, ali ona nema onaj deo koji ima misionarenje, a Svetosavlje je misionarenje. Ovaj hod je, po kojem je išao u većem delu svoje istorije srpski narod i zato je stradao, je neka vrsta misionarenja, a ono podrazumeva lični udeo, ono podrazumeva martirstvo, odnosno svedočenje. Nekada svedočenje i u krvi, kao što je bio kosovski boj. Od nas se ne traži to, od nas se ne traži svedočenje u krvi, ali se traži svedočenje da ono što se priča da se i radi. Kod propagande vrlo često nije tako. Mislim da je to jedina šansa i za čoveka i za narod ili onaj deo naroda koji hoće to da prihvati.